Vreme je za ustajanje. Danas mi je prvi dan u školi. Koji džem bi trebalo da namažem? Sa zgnječenim očima ili sa komadićima srca? Mislim onaj sa očima. Dobro, uzet ću ovo. Ne mogu da dočekam da upoznam svoje prijatelje. Prvi razred me čeka. Zdravo, učiteljice. Rekla sam zdravo, učiteljice. Što? Šta je ovo? Devojko, ko si ti? Ja sam prva. Došla sam da učim u školi. Da učiš u školi? Kakva šala. Ne šalim se, stvarno sam došla da učim. Niko nikada nije učio u našoj školi, već 100 godina. Kako to mislite 100 godina? Evo, možeš da pogledaš listu oni koji su diplomirali. Vidim, poslednja generacija je bila pre 100 godina. Tada sam još uvek bila živa. Sada sam duh. Mogu li duhovi da zapisuju na tabli? Naravno, ali to plaši ljude. Nećete da učite ljude, nego čudovišta. O, volela bih, ali niko više ne dolazi ovde. Kako to? Pa 1. je septembar. Nakon što su se pojavili lovci na čudovište u gradu, mnoga čudovišta su se odselila. Pa onda ću da učim sama. Izvini, devojko. Amelka? Izvini, Amelka, ali za časove je potreban razred. Ili makar 3 ljudi. Pa ako pronađem još 2 učenika, hoće li biti časova? Da, prihvatila bih te u školi. I onda bi učila do 11. razreda. Cool, potražit ću neke učenike. Gde mogu da pronađem učenike? Tačno, na groblju. O, evo svežih grobova. Sigurno ću ovde pronaći neke učenike. Sada moram da oživim ovo dvoje. Živ sam, to, nisam mrtav. Pa zapravo ti si umro, ali... Šta mi se desilo? Zašto izgledam kao buđava kobasica? Zato što si zombi, idiote. I zombi idiot? Ne, zombi sa idiotskim mozgom. Mislio sam da zombi nemaju mozak. To sigurno. Wow, Ginny, ti si baš smršala. Zato što sam ja samo skelet. Čini mi se da su bube prvo došle do tebe, pa onda do mene. Drago mi je da glava nije pojedena. Inače, što više nismo živi. Oživela sam vas da biste mogli sa mnom u školu. Šta? Išao sam u školu dok sam bio živ, a sada moram i kad sam mrtav. Škola je baš zabavna. Ne, škola je užasna. Da, ne želimo mi u školu. Idemo da šetamo, imamo večnost da se igramo. Stojite mirno. Zaboravili ste da ste pod mojim činima? Nismo to znali. Ma hajde, pusti nas. Bićete oslobođeni nakon što diplomirate školu. Isto je kao kad sam bio živ. Da budete moji prijatelji iz škole ili da se vratite u grobove. Više mi se sviđa prva opcija. I ja, to je super. Hajdemo na prvi čas. Zdravo, učiteljice. O, vratila si se. I to ne sama. Da, ovo su naši novi učenici. Evo, ovo je za tebe. Čoveče, puno mrtvog cveća. To mi je omiljeno. I ovo je za vas. A šta je ovo? Odsečen prst u šećeru. To mi je omiljeno. Hvala vam, deco. Sada izaberite svoje stolove i počet ćemo sa časom. Dobro, da počnemo sa upoznavanjem. Ko će prvi? Moje ime je Amelka. Ja sam veštica i volim da bacam čini. Dobro, ko je sledeći? Moje ime je Leo, ja sam zombi. Volim da jedem mozgove i da se šetam polako. Dobro, sledeći. Ja sam Gina. Ja sam skelet. Volim da se igram kostima i volim da obijam stvari svojim prstima. Dobro, ali samo da te upozorim. Obijanje je strogo zabranjeno u školi. Kako kažete, ja ću biti vaša učiteljica svih ovih 11 godina. Učit ću vas različitim naukama. Zar ćemo imati jednu učiteljicu? Mislila sam da za svaki predmet imamo drugu učiteljicu. Ja sam jedina učiteljica koja je postala duh. Tako da samo ja mogu da učim čudovišta.
A, vidim. I tako, da počnemo sa našom prvom lekcijom. Hoćemo li da učimo azbuku? Ne, ljudi uče azbuku, a čudovišta uče ljude. Zašto bi trebalo da učimo o ljudima? Kako bismo ih uplašili? To je zadatak svakog čudovišta. Cool, već mi se sviđa ova škola. Pre nego što naučite da plašite, da vidimo od čega se ljudi sastoje. Ovdje imamo ruke i noge. Drugi razred. Hej, vrati! Hej, vidi, sad sam zombi veštica. Ne postoji zombi veštice. Postoje, video sam zelene veštice. Oni su zombiji. Oni nisu zombi, samo su popile mnogo napitaka. Svakako neću ti dati šešir. Hej, vrati! Leo! Evo izvoli, Amelka. Hvala, Gina. Pažnja, učenici. Sada ću da vam proverim domaći. Pa jel imamo domaći? Trebalo je da se napiše kratka priča o čudovištima kao što si ti. Ja sam napisala o skeletima, a ja o vešticama. Leo, ti si pisao o zombijima, zar ne? Ne, zaboravio sam. Onda ćeš dobiti jedinicu. Pa prva neka bude... Amelka. Veštice, šumski stanovnici koji koriste zlu magiju kako bi preplašili ljude. Oni nose velike šešire i lete na metlama, prave hranu u kotlu i obožavaju noć veštica. Ako ih neko uvredi, može da ga pretvore u žabu. Odlično, Amelka. Dobiješ 12 poena. Da, Leo? Ako veštice žive u šumi, zašto onda Amelka ne živi u šumi? Zato što sam ja moderna urbana veštica. Da, Gina, zašto ti nemaš metlu? Moji roditelji će mi kupiti metlu kada dobijem svoju dozvolu. A da nastavimo sa časom. Sljedeća nek ide. Gina. Srećno. Skeleton je najbolji mrtvak među svim čudovištima. Zombiji su više cool. Tiše, Leo. Imamo veoma jake kosti. Mi smo skoro neranjivi. Možemo se raspasti i sastaviti kao konstrukcija. Zimi nam nije, a leti nam nije vruće. A čak možemo da hodamo i pod vodom. Wow, baš je cool biti skeleton. A ako nas neko uvredi, možemo oštrom koskom da ga udarimo. Odlično, Gina, 12 poena. Sedi. Nadam se da neće mene prozvati. Leo, sada je tvoj red. Gde je tvoj sastav? Odakle ćeš da čitaš? To je u mojoj glavi. Oho, koliko si samo pametan. Hajde da vidimo nešto o zombijima. Mi zombiji smo tako... mrtvi? Vidim da se nisi pripremio za današnji čas. Uradio sam, samo mi je zombi pas pojao. Ko može nešto da kaže o Leovoj vrsti? Ja mogu. Zombiji su čudovišta koje se hrane mozgovima. Kao i skeletoni, zombiji su neuništivi i također mogu da se razdvajaju na delove. Ako zombi nekog grize... Wow, mi smo baš cool. Eto vidiš, Leo, je li bilo toliko teško da se spremiš za današnji čas? Izvinite, nastavnice, definitivno ću puno čitati o zombijima. Očekujem tvoj sastav sljedeće nedelje, a sada sedi. Ko mi može reći zašto sam dala ovaj zadatak? Ponaučili da plašimo ljude. Sve znamo o našim sposobnostima. To je tačno. Svako čudovište ima svoje moći. I trebalo bi da znate kako da ih koristite. Ako imamo određene moći, imamo li slabosti? Da, o njima ćemo učiti u 4. razredu. Zombiji nemaju slabu tačku, mi smo besmrtni. Skeletoni također, mi smo neuništivi. Svako ima svoje slabosti. Vi samo ne znate za njih. To ćemo tek da vidimo. 3. razred. Leo, šta se desilo? Ništa. Pa zašto onda skrivaš oči? Ma, upalo mi je nešto. Sigurno ga je neko premlatio.
Užas, ko te je prebio? Niko. Vukudlaci iz srednje škole opet, oni ga uvek maltretiraju. Evo, daj mu ovo. Šta je to? Pokaži ovo tom vukudlaku i pobeći će. Mislim da ih neće obična kašika uplašiti. Ali kašika koja je napravljena od srebra definitivno hoće. To je tačno. Slabost vukudlaka je srebro. To nisam znao. Trebalo je da se spremaš za domaći kada je to bila tema na času. Dobro, deco, sedite. Počnemo sa Pa lekcijom. mi već sedimo. I tako, da počnemo sa vampirima. Vampiri se plaše belog luka, krsta i svete vode. Učiteljice, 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 u našem razredu nema vampira. To je tačno. Onda ću da čitam o vašim vrstama. Skeletoni. Vaša glavna slaba tačka jesu gladni psi koji glođu kosti. Pazite da ne padnete sa bicikla ili skutera kako ne biste polomili kosti. Pazite na svoj kalcijum da se ne biste pretvorili u prah. Oho, nisam besmrtna toliko koliko sam mislila. Biti skeleton je malo glupo. Znao sam da su zombiji bolji. Zombi, plaše se vatre. Vrlo lako sa gore. Nemojte da stajete na trake za trčanje. Iako ste spori, brzo možete da padnete. Ne zaboravite da ušivate sebe s vremena na vreme kako se ne biste raspali. Ha, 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 ko je sada slab? To toliko nije istina. Hej, Leo! Traka za trčanje! Znači, tačno je. Sljedeće veštice. Plaše se seljaka sa vilama ili bakljama. Nemojte da uvredite kokoške, inače ćete ostati bez kokoših nogu za vašu jazbinu. Amelka, jel ti živiš u kući na kokošijim nogama? Naravno, ja sam veštica. Jel ona leže jaja? Jaja su oblikovana kao kuće. Cool, želim i ja tu da živim. Mogu da vam dam jaje. I za 20 godina će postati velika kuća. Nema šanse, to je puno vremena. I nije toliko loše u poređenju sa grobljem. A koja je slabost duhova? To vam neću reći. Ne želim da se šalite na moj račun. 4. razred. Kakvu to kremu imaš? Krema za jačanje kostiju. Želiš? Hvala, ali to mi neće raditi. Hej, Leo, kako si ti uradio domaći? Nikakav nisam uradio. Kako to? Učiteljica će biti jako ljuta. Dosta mi je više pisanja domaći. Želim da plašim ljude. Ne možeš da plašiš ljude ako ne znaš ništa o njima. Već znam sve što treba da znam. Pažnja, učenici. Slušajte me pažljivo. Već ste došli u 4. razred. Da li znate šta to znači? Imaćemo nove lekcije. Ne to. Već imamo dosta starih lekcija. Imaćete novi čas, fizičko, gde ćete trenirati kako da plašite ljude. Cool, ja već volim fizičko. Zar ćemo da treniramo na pravoj osobi? Ne, trenirat ćete na lutki. Za mnom. Lutke su dosadne. Želim da uplašim čoveka. Prvo uplaši lutku. Kako mogu da uplašim nešto što nije živo? U njoj su ugrađeni senzori za strah. Oni će pokazati sve. Hoću da budem prvi. Dobro, dođi do lutke i potrudi se svom silom da ju uplašiš. Odličan rezultat, Leo, nastavi. Vidite, spreman sam da plašim ljude. Sada moj red. Slabo, Gina, veoma slabo. Tako nikada nećeš uplašiti nikoga. Izvinite, potrudila sam se. Ako to želite, ja vas mogu podučavati. Ja ne mogu. Sedi, 1. Ovo je samo početak. Do kraja vašeg školovanja ćete naučiti kako da plašite prave ljude, a za sada samo lutka. Ne mogu da dočekam. Želim da budem strašan kao Siren Head. Ko? Siren Head, zar niste čuli za njega? On je ponos ove škole. Njegovi portreti se nalaze svuda po hodnicima. Da, on je najcool čudovište u školi. 5. razred.
Pažnja razrede, izvadite 2 lista. O ne, samo ne test. Nismo se spremali. Pre nedelju dana sam vam rekla da ćete imati kontrolni. A ja sam spremna. Nastavnice, ne mogu da radim test. Zaboravio sam ruku kod kuće. Imam jednu za tebe. Zakači ih heftalicom za sebe i počni da pišeš. Ha ha ha. Čoveč, ovo nije upalilo. Sada ću svaki problem brzo rešiti. Tamne zle sile, recite mi odgovor na pitanje. Amelka! Oj. Zabranjeno je da se na kontrolnom koristi magija. A samo sam gledala koliko je sati. Koliko je sati na satu. Ako još jednom budem videla tamnu magiju, izbacit ću te sa časa. Dobro, učiteljice. 6. razred. Jako ukusno miriše. Pirinač napravljen od očiju i srca u krvi. Nema šanse. Da, moja mama super kuva. Devojke, možete li mi pozajmiti nešto para do četvrtka? Za kantinu? Naravno, želim da kupim zemičku sa mozgom. Evo, izvoli. Dakle, vama toliko novca. Jesi li sabrala sa groblja? Tata je uhvatio čoveka za večeru i dok je mama spremala supu od njega... O, zvono, sada? E pa morat ćeš da ostaneš gladan. Strpi se do sljedećeg časa. Ne, ja idem sad. Ali čas! Nastavnica još nije došla. Upašću u velike probleme, to sigurno. Pa društvo, danas imamo vrlo važnu lekciju. Nadam se da su svi ovde. Hajde da prozovem. Amelka. Ja. Gina. Leo. Gde je Leo? Videla sam ga kako trči po hodniku. Otišao je do kantine, brzo će se vratiti. Tamnu magiju izbacit ću te sa časa. Izvinite što kasnim. Malo sam se zadržao u kantini. Ne možeš da unosiš hranu na čas. Idi završi to ispred vrata. Ali ja... Možeš da jedeš samo za stolom. Ne, ja idem sad. Već znam sve što treba da znam. 7. razred. Šta je ovo? Još jedan test. Uskoro ćemo da idemo na ekskurziju. Morate da izaberete gde želite da idete. Pa, akvapark, botanička bašta, fabrika igračaka. Ali to je tura za ljude. Tačno, to uopšte ne priliči čudovištima. Ovaj spisak mesta za ekskurziju se nije promenio stotinama godina. Tačno, moramo da smislimo nešto novo. Na primjer, ekskurzija u zamku ili na groblju. Ne, ja sam tamo sve vreme. A može ekskurzija u paklu? To je baš daleko, mama mi neće dozvoliti. A šta mislite u jednoj noći u kući manijaka? Postoji ugleda crkva u našem gradu. Želite tamo da idemo? Crkva? I to je dosadno. Da, to je dosadno. A ja sam čula da u podrumu crkve postoje drevne katakombe. To je interesantno. Priča se da drevni vampiri žive u njima i ako ih probudimo, ceo svet će biti prepun tame. Ulice će biti natopljene krvlju. Moramo da pronađemo vampira i probudimo ga. Tačno, želim da slikam selfie s ovim vampirom. Odlučeno je. Teo razred će ići u opasne katakombe. Ura! 8. razred. Zapišite. Drakula je bio prvi vampir i izumitelj vampirske krvi. Leo, jel zapisuješ? O, da, naravno. Hajde, pokaži mi šta si zapisao. Imamo čas istorije, ne čas crtanja. Uzmi olovku i zapiši sve sada. Šta god kažete. Nastavljamo. 1002. godine pre nove ere. Grof Drakula. Napisat ću anonimno ljubavno pismo.
Dođavola, pogrešio sam. Šta je ovo? Poruka? Nemoj to da čitaš, nastavi dalje. Šta je to? Rečeno mi je da ti dam. Kako je ovo tajno dopisivanje za vreme časa? Nema ovdje tajni. Stvarno? Onda mogu i ja da pročitam. Pa bolje ne. Aha, pismo od Lea. Amelka, ti si stvarno prelepa, kao krvavo sunce pre mraka. Tvoj glas je kao sirenino pevanje. Tvoj vešteći šešir je kao roj muva u šumi. Hajdemo da izađemo. Izgleda da je naš zombi poetičan. Cringe. Leo, stvarno lepo pišeš, ali ovakva ljubavna pisma bolje piši za odmor. Gotovo je. Sad Amelka sigurno neće ići sa mnom na dejt. 9. razred. Ne mogu da dočekam leto i praznike. Da, ne mogu da dočekam da se sunčam na suncu. Zašto želiš da se sunčaš? Ti si skeleton, ti nemaš To je kožu. dobro za moje kosti. Ću posjetiti svoju baku u selu na odmoru. To je dosadno. Ne, zapravo je jako cool. Plivanje sa žabama, različite životinje. Zvuči kao super mesto za veštice. Pažnja, učenici. Sutra imamo test. Ne zaboravite da se pripremite. To je lako. Moja magična kugla će mi pokazati koje pitanje će se pasti na testu. Ja ću pojesti mozak nekog dobrog studenta i tako ću saznati odgovore na sva pitanja. Imate sreće, ali ja sam skeleton i nemam takve sposobnosti. Ne brini se, pomoći ćemo ti. Imamo par trikova za tebe. Stvarno? Hvala! Test počinje za 10 minuta, a ja ništa nisam spremila. Ej, Gina je u problemu, moramo da joj pomognemo. Da, obećali smo. Ako joj napišem papir sa odgovorima, hoćeš li ju preneti? Naravno. Papir od Lea, hvala. Predajte papire. Oho, odlično. Svi ste ostvarili odlične rezultate. Hvala, društva. 10. razred. Juče su se prodavali tako cool šeširi. Hajde, koje boje? Mogu ja to. Samo moram da se saberem i da je pitam da izađemo. Zdravo. Zdravo, Leo. Hteo sam da te pitam o... možda ti želiš... hteo sam da kažem... Ma hajde, vodimo ozbiljan razgovor ovdje. Ovdje blizu ima užasna bara. I novi magični šop sa ukusnim napicima se otvorio. Pa šta? Hoćeš da idemo i da probamo neki? Mogu da probam kada budem na dejtu. Na dejt? Jedan vampir iz 11. razreda je pozvao Amelku na dejt. Vampir? Jako je sladak. Živi u velikom zamku sa slugama. Cool. Verovatno ima svoju privatnu baštu sa grobovima. Da, pozvao me da zajedno pijemo krv ispod meseca. Čoveče. Također kaže da ima i mnogo srca. I vene su tako super. Ko želi da ide sa zombijem kada postoji cool vampir? Voli me. Ne voli. Voli me. Ne voli me. Hej, zašto si uznemiren? Ostavite me. O, vidim. Ljubomoran si zbog Amelke. Nisam ljubomoran. Ona me uopšte ne zanima. Amelka, šta se desilo? Rekao je da ne želi da bude sa mnom. Zašto? Rekao je da ne želi da izlazi sa vešticom koja živi u nekoj bari. Zar je stvarno to rekao? I također je rekao da je on vampir iz ugledne porodice. Tom vampiru ću iščupati sve zube. Leo, stani! Jao, to boli. Moramo da ti očistimo sve rane pre nego da se inficiraju. Ja sam zombi. Živim sa infekcijama ceo svoj život. I dalje ne mogu da shvatim kako se jedan zombi raspravljao sa vampirom. Vampiri su nežni. Oni se boje da dodiraju prljave ljude poput mene. Imaš sreće pa se uplaši od infekcije.
Jeste li vidjeli kako sam ga ujeo? Tačno, sada ćeš živjeti sa tim infekcijama i raznim bolestima celog meseca. Hvala ti što si me odbranio. Mi smo školski drugari, moramo da se pomažemo. Inače, jel se sjećaš ono što si mi spomenuo o baru? Da, sećam Ćemo se. ja i ti da se prošetamo ovog vikenda? Dogovoreno. O, bit će mi muka. 11. razred. Pa i ova posljednja godina školovanja se bliži kraju. Jeste li odlučili gde želite da nastavite? Volio bih da postanem glumac i da glumim u I filmovima. šta ćeš da igraš? Zombi u horror filmovima. Ja želim da postanem model. A skeleton model? Skeletoni su uglavnom modeli, da, pogotovo u bolnicama, sa časovima biologije. Amelka, šta bi ti volela da postaneš? Ja želim da započnem svoj biznis, a čime ćeš se baviti? Biću proročica, predviđaću budućnost i pomagaću građanima ovog grada. Drago mi je što sam bila vaša učiteljica. Šteta, pa sada ova škola mora da se zatvori. Kako to? Zašto? Pa posle vas više nemamo studenata i posle vašeg diplomiranja neću imati koga da učim. Ja ne želim da se ova škola zatvori. I ja. Možemo li da ostanemo? Ne, vi ste previše stari. Nemam više čemu da vas naučim. Šta ako pronađemo nove studente? Ovdje u blizini postoji groblje čudovišta. Ja sam jaka veštica. Mogu da vam dovedem mnogo zombija i skeletona? Dobra ideja. Škola čudovišta može da nastavi sa radom. Za takvu čaroliju mi je potrebno dosta magije, tako da mi je potrebna pomoć publike. Kako će ti publika pomoći? Mogu nam pomoći sa lajkovima. Ostavi ispod ovog videa, imati ja više magije da stvorim tu čaroliju. I još čudovišto će Amelka moći da prizove iz mrtvih. Onda se škola neće zatvoriti i nastavit će sa radom. Očekujemo vašu pomoć, društvo. Lajkujte video i subscribeujte se na kanal. Kliknite zvonce i očekujte nove epizode. Ćao svima! svima! Bogati. Svima želim užasno jutro. Dobro je spavati u hladnom vampirskom krevetu. Danas je moj rođendan. Ne mogu da verujem da sam napunila 110 godina. Kao da sam 80 napunila juče. Vampiri moraju da se brinu o svojim zubima, pa mi treba biserska pasta. I također moram da se brinem o svojoj osjetljivoj koži. Pa šta bi trebalo da nosim danas? Verovatno nešto otmeno. Svilena haljina ili crni kostim sa šljokicama. Izabraću svilenu haljinu, šljokice mi se ne sviđaju. Siromašni. Jao, ova sofa je tako neudobna. Bole mi leđa kao da imam 10.000 godina. Oj. Da imam novac, kupio bih sebi cool vampirski krevet. Bez vampirske kreme moja koža će uskoro biti prekrivena borama. Tako je loše biti siromah. Da, i moj kaput ima 1000 godina. Ne mogu ni da kupim novi. Moram da nosim što imam. Moja omiljena supa od krvi. Nikada nisam probala nešto ukusnije. Jel to zvono? Niko nije došao do mene već 50 godina. Nadam se da nisu neki lovci na vampire. A ko si ti? Zdravo, gazdarice. Ja sam vaša nova komšinica. Nova komšinica? Da, uselila sam se juče.
i odlučila sam da upoznam komšiluk. To i nije najbolja ideja. Biću brza, ne brini. Koliko lepa kuća. Koliko dugo živiš ovde? Pa 50 godina? Ha, to je smešno. Šta je smešno? Pa ne izgledaš kao da imaš 50 godina. Hvala ti za kompliment. Jesi li ti čovek? Ne, devojko, goblin. Ti si goblin? Baš sam dosta u svađi s njima. Ma opusti se. Ne razumeš šale? Ja sam čovek. Jesi li ti lovac? Ne, zapravo se bojim krvi. Evo, posluži se. Ja sam spremala specijalno za moje komšije. Ljudska hrana? Ne želim to da je... Au! Kakav je to poslužavnik? To je poslužavnik moje bake. Napravljen je od čistog srebra. Jesi li poludela? Odlazi odavde odmah. Dobro, samo polako. Zar si htjela da me ubiješ? Ne, samo sam došla da kažem zdravo. Znaš da vampiri ne podnose srebro? Ček, ti si vampir? Da, nisi to znala? Pa ne izgledaš kao vampir. Nasmej se. A gde su ti očnjaci? Pa otklonila sam ih pre 30 godina. Ne trebaju mi. Čoveče, pravi vampir! Mogu da se slikam sa tobom? Dobro, hajde. Ne razumem, pa gde si? Kako bi se slikala sa vampirom, treba ti posebna kamera. Evo, pogledaj. Razumela? Vampirska kamera. I gde to mogu da nabavim? Pa ja sam moju poručila za $1.000.000 od nekog majstora koji živi na vrhu planine. $1.000.000 za telefon? Inače, možemo još jednom da se slikamo. Dobro, hajde. Moram da to postavim na moj vampirogram. Vampirogram? Jel to kao Instagram za vampire? Da, pametna si. Inače, moje ime je Kitty, a tvoje? Roza, treća kraljica vampira i grofica krvavog ogledala. Jel to sve tvoje ime? Da, ja sam iz vampirske porodice, a mogu da te zovem samo Amelka? Pa, znala sam da je ljudski mozak slab. Jej, moj mozak je jako pametan. Kada govorimo o mozgovima, baš sam htjela da doručkujem. Znam gdje ovo vodi. Želiš da me ugrizeš, zar ne? Ne, ugrišću te kasnije, ali za sada sedi. Hoćeš li mene da pojedeš? A šta ti jedeš? Volim picu, hot dogove, suši, šaurmu. Uj, tvoja krv je previše masna za mene. Moja krv je meni normalna. Evo, posluži se. Hvala. Jel to krv? Da, krv 4. grupe. Najređe, posluži se. Nisam još uvek gladna. Probat ću kod kuće. Probaj. Možda ti se svidi i postaneš i ti vampir. A, moram da idem. Ali tek si došla. Moram da upoznam sljedećeg komšiju. I onda ću se vratiti. Pa, bilo je lepo upoznati te. Ne zaboravi svoj poslužavnik. Tačno. Čoveče, u ovoj kući nema ni kapi krvi. Nema ni za jedan gutljaj. Tužno i siromašno. O! Čini mi se da opet moram da pijem veštačku krv. Baš šteta što niko ne dolazi sam.
Gazdo, izađi. Ja sam tvoja nova komšinica. O, novi komšija. Čoveče, imam sreće. Da, pa baš imate kuću. Prvo sam pomislila da je neka garaža. Njam, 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 veruj mi. Svidet će ti se ovde. Bila sam kod druge komšinice. On ima lepšu kuću. A, kako boli. Šta je to? O, izvini. To je srebrni poslužavnik moje bake. Bili su kolačići na njemu, ali pojela sam ih. Srebro? Da, ne sviđa ti se to? Ja ne volim srebro. Da nisi ti slučajno vampir? Ne, ko si ti? Ja sam samo čovek. Jesi li znao da imaš komšinicu preko puta koja je vampir? Stvarno? Ni sama nisam verovala. Ali ona se ne prikazuje na slikama. Inače, ja sam Kitty. Kitty, ti mora da imaš ukusnu krv. Šta si to rekao? Pomozite mi! Nisam manijak, ja sam vampir. Skloni tu tacnu. O Bože, još jedan vampir. Patetični smrtniče, samo odlažeš sudbinu. Daj da te ugrizem. A tamo sam pomislila da vampiri ne ujedaju. Oni bogati koji imaju krv ne grizu. Ali ja nisam jeo nedelju dana. A imam sendvič, hoćeš? Ja ne jedem ljudsku hranu. O, imam krv za tebe. U rancu mi je. Lažeš me. Ma ne lažem te. Cela flašica 4. grupe. Zar mi ne veruješ? Pogledaj u rancu sam. Samo probaj da pobegneš. Ovo je nemoguće. Ovo je skup brend krvi. Kako si ovo dobila? To mi je dala ona vampirica. Kako se beše zove? Amelka? Ovo je najukusnija krv u mom životu. Izvini, uopšte nisam ljut, samo sam bio gladan. Zar nemaš šta da jedeš? Baš sam siromašan sada. Krv baš puno košta. Da, dobro, pa ja ne moram da pijem krv. Da, imaš sreće. A zašto ne pokušaš da zaradiš neki novac na poslu? Pa ne zapošljavaju preko 60 godina, ja imam 110. Pa možeš malo da slažeš, izgledaš baš mlado. Misliš? Slušaj, mogu ti pomoći da pronađeš posao. Pomoći ćeš stvarno? Pomoći ću ti, ali pod uslovom da me više ne grizeš. Pokušat ću. U kakvom stilu bi trebalo da napravim žurku? Moram da odem do prodavnice i vidim šta imaju. Moram da nabavim samo skupe stvari. Previše je sunčano za vampira. Dobro, pa imam specijalnu kremu za sunčanje. Vampirska koža je toliko osjetljiva da mi je potrebno mnogo kreme. Sada je ostalo da stavim posebne naočare i spremna sam. Ove naočare od $10.000 bi trebalo da zaštite vampirske oči. Da bi pronašao posao, moramo prvo da ti promenimo odeću. Jel imaš neku normalnu odeću? Sva moja odeća već ima 100 godina. Nemam novca ni za što drugo. Da, morat ćeš da ideš ovakav. Hajde, da pronađemo posao za tebe. Da idem? Gde? Pa napolju. Kod komšije ima mnogo poslova po kućama. Šalite se, napolju je dan. Izgoreću od sunca. O, pa vidjela sam Amelku i ona hoda po ulici. Zato što ima kremu od $1.000 i cool naočare. Moramo nešto da smislimo. A da nosiš obične naočare? Ove obične neće raditi. One baš loše štite. Suviše slabo. O!
Šta si naumila? Saznaćeš sada. Ups. He. Pa. Još malo pa gotovo. Gotovo. Kroz ove naočare neće proći ni jedan zrak sunca. Ja se šališ? Ne mogu ništa da vidim. Zar vampiri nemaju neke super moći? Na primjer da vide kroz zidove? Ne, vampiri vide tako dobro samo noću. Hej, baš sam se potrudila. Ma, nemoj da brineš. Svakako ne idem sa ovim napolju. Ti si siromašan i potreban ti je novac. Da, ali ne želim da se ispržim na suncu. Ha... O, imam još nešto. Obuci ovo. Wow, dobar novi komad odeće. Ovo ima ispod 20 godina. Naravno da je manje, kupila sam ga juče. Ne deluje mi da sunce prolazi kroz njega. Hajdemo napolje da proverimo. Bojim se. Pa onda ostani kod kuće i umri od gladi. Okej, idem. Hajde, stavi glavu i izađi. Pa kako ti se čini? Čoveče, nisam danju izlazio 100 godina. Pa navići ćeš se. Ostani ovde, a ja idem da ti nađem posao. A šta ako izgorim? Šta ako ne mogu? Bolje da idem kući. Hej, kuda tu ideš? Samo hodam. Nemamo vremena za to. Našla sam ti posao. Tako brzo. Rekla sam ti. Komšije imaju mnogo posla po kućama. Hajde. Evo, ovo ćeš sve da pometeš za $50. Eto vidiš, $50? Moći ću da kupim 5 pakovanja krvi. prioni na posao. Evo tvog instrumenta. A, moje ruke. Što se desilo? Nema ni grama srebra ovde. A to je metla od gloga. A kako si to znao? Vampiri mrze glog. Zar nisi čula za glogov kolac? Pa tačno, lovci na vampire to koriste. Ja neću raditi ovaj posao. Dobro, imamo još jedan zadatak. Prati me. Moraš da pobereš povrće iz ove bašte. Ovo definitivno mogu da izdržim. Odlično, evo korpe za tebe. Cherry Paradise miriše super. A! Jesi li živ? Ne, to je luk. O, jesi li budan? Već sam se uplašila da smo zabrljali sve. Još uvek mogu da osjetim beli luk. Uskoro će proći. Ja više neću dirati ovo povrće. Aha, pa izgleda nije lako naći vampiru posao. Hvala što si primetila. Sreća po tebe, pa imamo još opcija. Prati me. Pogledaj, moraš da očistiš sve oko bazena. Nadam se da više nikad neću morati da diram tu metlu. Pa samo treba da pomeriš ležaljke, pumpe, papire, očistiš bazen, zato što se zatvara. Razumem. Pa sigurno možeš da uradiš ovaj posao. Nadam se, ali meni stvarno treba novac. Aha.
Da, zašto ljudi ne mogu da bace papir u kantu? Zar vampiri nikada ne zagađuju? Naravno da ne, vampiri žive zauvek. Ne bi voljeli da žive u smeću. Šta misliš, ako bi ljudi živeli zauvek, možda bi se više brinuli o prirodi? Ne znam, ne razumem ljude. Ostavit ću te na par minuta. O, šta je to? Smeće? Aj. Jesi li to nešto zapalio? Samo što sam te ostavila. Šta to gori? Ja? Šta se desilo? Je li to zbog sunca? Ne, to je zbog krsta. To je samo mali krstić. Sigurno ga je neko izgubio dok je plivao. Nemoj da mi prilaziš sa tim. Dobro, moramo da potražimo novi posao. Dosta mi je više posla. I idem kući. Čekaj, a šta s novcem? A ko će ih trošiti? Pepeo koji bude ostao od mene. Moraš da nađeš posao. Ne želim da živim pored nekog gladnog vampira. Šta to imaš tu, kompjuter? O, ta stvar. Stvar? Zar ti ne znaš šta je kompjuter? Ne baš. Pa odakle ti to onda? Pa ovdje je preživeo programer. I gdje je on sada? Neću da pričam o tome. Pa hajde da pokušamo da ga uključimo. Možeš da radiš online. Ne radi. A, pre 10 godina su mi isključili struju zbog računa. A, opet sam gladan. Imam beli luk. Ni ne pokušavaj da gledaš u moj vrat. Možeš li mi, molim te, naći još malo krvi? Pa pokušat ću. Šteta pa niko ne dolazi na moje žurke, kao i inače. Koliko je teško samo biti vampir. Ispalo je prelepo. Pa nije loše. Ko je to sada? Jesi htjela nešto? Rekla sam ti da ću se vratiti. Želim recept za onu krvavu stvar koju si mi dala. Svidjelo ti se, ali samo ja mogu da kupim takvu krv. Kakva šteta. Danas sam dobra, tako da ću ti je dati. Sačekaj. Oho, Amelka to ima žurku danas. Evo izvoli, vrati se ako ti treba još. Hvala, a šta je ovo? Jel ti danas rođendan? Punim 110 godina. Čestitam! Jel ima žurku večeras? Žurku na koju niko neće doći. Naručila sam najveći vatromet. Mnogo konfeti. Nema šanse. Mogu ja da dođem? Ja baš volim društvo i znam kako da uživam u zabavi. Pa naravno, dođi. Jel to jedini razlog zašto si tužna? Pa ne samo to. Imam 110 godina, što znači da moram da tražim mladoženju. Mladoženju? Pa to je super. Super ako si čovek. Ali za vampira je jako teško naći onog pravog. Nijednog? Najbliži vampir živi na 10.000 km odavde. Mogu da doletim do njega u privatnom avionu, ali mi je muka od toga. Ja znam jednog vampira. Do skoro nisi ni verovala u njih uopšte. Zaboravila sam na jednog. On je veoma skroman. Neke kraljevske porodice. Da, naravno. I nije bogat koliko i ti. Ma ne zanima me bogatstvo. Imam novac. Glavna stvar je da ima dobre manire. On ima veoma dobre manire. Želiš da ga dovedem na tvoju zabavu? Naravno, bit će mi drago da se upoznam sa vampirom. Onda idem da se spremim. Očekujem vas. Kitty, jesi li donela krv? Jesam. Spasila si mi život. Imam odlične novosti za tebe. Jel imaš još krvi? Zaboravi na to. Znaš onu komšinicu Amelku, jel da? Naravno, da. Ona je vampir takođe. To je zato što ne izlazim. Sramota me da se pojavim pred njom. Ona je tako lepa, a ja... Znači sviđa ti se? Pa, verovatno. A ja sam saznala da ona traži mladoženju.
Zar ti impliciraš da ona može biti moja žena? Zaboravi. Nikad ne bi pogledala siromaha poput mene u životu. Ali hoće, novac njoj nije glavna stvar. Inače, jel ti imaš kraljevske krvi u sebi? Ja sam samo običan vampir, ništa specijalno. Kako se zoveš uopšte? Leo. Leo, šta dalje? Samo Leo. Koja vrsta Lea? Grof Drakula? Rekoh ti, ja dolazim iz obične vampirske porodice. To je loše. Ali nema veze. Smislila sam ja ime za tebe. Leonid, princ od Persije. Pa šta si već isplanirala? Amelkin je rođendan danas i pozvala nas je na njenu zabavu. Nas? Pa rekla sam da ću te dovesti. Nema šanse, nema modelo. O, odlična tkanina. Mogu da napravim odlično odelo od ovoga. Skidaj ruke s mojih zavesa. To me spašava od sunca. Moramo te napravimo vampirom kraljevske krvi. Makar na jedno veče. A šta ako se ne svidim Amelki? Ako budeš radio ono što ti kažem, sigurno ćeš joj se svideti. Okej, ne škodi da pokušam. Tačno. Evo izvoli, krema za sunčanje. Wow, gde si to našla? Pozajmila sam od Amelke. Jesi ga ukrala? Prestani da zanovetaš. Bolje stavi tu kremu, a ja se odmah vraćam. Mm. Odakle je došla ta komšinica? Pogledaj šta sam pronašla. Gde si nabavila tu jaknu? Pa bila je okačena na strašilu u bašti. Čak i strašilo se bolje oblači od tebe. Oh. O, izgledaš super. Sada da poradimo na tvojim manirima. Sada mi pokaži svoje manire. Ovo je jako ukusno jelo. Da, nemaš baš mnogo manira. Hej, nemoj da uprljaš svoju jaknu. Pa, šta si govorila o manirima? Nemamo više vremena. Žurka će uskoro početi. Šta treba da uradim? Samo jedi kašikom, briši svoja usta maramicom i pričaj lepo. Nije toliko teško. Pa, pokušat ću. Nemoj to da radiš. Zar će stvarno da dođe vampir kod mene? Znači sve je napravljeno od čistog zlata, ni trunke srebra. O, već su došli. Nadam se da ću im se svideti. Srećan rođendan! Hvala! Hvala! O, tako prelepo cveće! Srećan rođendan! I htjela sam da upoznaš mog prijatelja vampira. Hajde sad! Zdravo. Moje ime je Leonid, princ od Persije. Ja sam Amelka, drago mi je. Hoće li biti krvi? Naravno! Ponašaj se lepo. Kakvo je ovo čudovište? Leo, to je ogledalo. Ali vampiri se ne pokazuju u ogledalu. Ovo ogledalo je za vampire. Napravljeno od čistih kristala. Specijalno za mene. Verovatno je bilo baš skupo. Naravno. Kao i sve ostalo u kući. Znači tako i izgledam. Mislim da si sladak i zabavan. Hvala. Slušaj, gde ti nabavljaš toliko novca? Imam svoju kolekciju vampirske odeće. Leo, mogu li da porazgovaram sa tobom na sekundu? Hajde. Kuda?
Leo, ponašaš se neusklađeno. Amelka će shvatiti da si siromašan čovek iz obične porodice. O, to je to, Kitty. Ti si me izdala. Kako to misliš? Amelka to ne zna. Sada zna, zar ne znaš da vampiri imaju super sluh? Kako je trebalo to da znam? Idemo. Znači ti si siromašan običan vampir, ali je dobar. Imaš sreće pa nema moćnjake. Sada izlazite. Pa opet ću proslaviti svoj rođendan sama. A mislila sam da ću se upoznati sa novim prijateljima. Hej, isterala sam te. Da, ali htjela sam da ti kažem da moraš da pomogneš svom komšiji vampiru. A zašto bih morala to? I on je vampir, kao i ti. I trenutno ima jako problema u životu. Zašto me nije pitao? On je veoma skroman, ali je dobar i zabavan. Moraš mu pomoći. Pa ne znam ni sama. Društvo, šta vi mislite? Da, ostavite like ako želite da Amelka pomogne Leu. I također pišite komentare, subscribeujte se na kanal, kliknite zvonce da ne propustite nove epizode. Ćao svima! Woo!